Gospodine Mitiću, dobar dan. Ja nikad nisam ulazio. Ste ulazili nekad unutra? Mnogo puta. A? Mnogo puta. Mnogo puta. Ali sam i izlazio. Dobro, za razliku. Da. Ja sam vas zvao i rekao sam doćete da uđemo u istoriju, odnosno da uđete u istoriju. Danas je 23. Jel' tako? Da, da. Da? Pola 11. Došli su ovi ljudi da stave katanac, pritvorska jedinica više neće postojati do daljeg, možda neko drugi kasnije. Vaša, to je to. Vaša završna reč. Tačka na i. To je logičan sled događaja koji je najavljen od marta meseca. I to je to. A ono što sam prošli put rekao, verovatno će doći neko ko će shvatiti kakve probleme izaziva ovo u radu suda. Ja pretpostavljam možda da šira javnost možda i nije toliko zainteresovana, ali stručna javnost sigurno zna kakav je ovo problem i taj problem će biti, ja sam sigurno će kad tad neko staviti prst na čelo i naći rešenje za ovo. Kakve su bile karakteristike? To je nekad bio zatvor, sad pritvorska jedinica. Pa, koliko ljudi tu za pritvorenici mogu da se zadržavaju? Znam što vas pitam. To je bio pritvor, znači, ja znam neki ljudi koji su ovde bili i po godini po dana, dok je trajao prvostepeni postupak. Dobro. On jeste renoviran 98. 99. godine. Znam da su bile neke zamerke poverenika koji se bavi, znači, uslovima u zatvoru. On je ipak stariji zatvor, nije, da kažem, bio toliko uslovan, ali, znači, verovatno je neko rešenje. Ajde, da se nađe... Ajde, ovdje stanite, da gledamo i šta se radi tamo. Neko rešenje je moralo da se nađe. Vidim da je uprava za izvršenje krivičnih sankcija uradili su novi zatvor u Pančevu, u Leskovcu. Mislim da pritvorska jedinica u Pirotu da se uradi je jedna neophodnost. Mislim, to je moje mišljenje. Evo što sam vas pitao. Vi ste prošli put rekli koji su sve problemi ovim što će biti zatvoreno. Ali nismo pomenuli rodbinu ovih ljudi koji dolaze ovde. Oni će sad morati... Pa, ja opet kažem, možda javnost šira nije toliko zainteresovana za zatvor, ali znači u jednom humanom društvu i ti ljudi imaju svoja prava i treba da budu sagledani na ljudski način. Znači, sada rodbina uzima dozvolu ovde, onda putuje za Niš, sada verovatno za Leskovac. Vrlo, vrlo teško će biti za te ljude. Znači, i koji su unutra i koji su ljudi sa strane. Nismo pomenuli zaposlene. Ima ih 16. Ovde su bila do danas, evo ga, ovaj dečko je valjda taj, 4 komandira. Da. Oni su danas otišli, neki Leskovac, neki Niš. Da. Sad, čuo sam još jedan detalj, sam mislio ga napišem, ali recite ga vi. Njima je odobreno 13.000 i nešto za ceo mesec. 1.000 dinara treba Pirot-Niš. Pa, gledajte, oni sigurno imaju svoj pravilnik o radu i sigurno regulišu ta pitanja. Međutim, u praksi je jasno da je to malo za ono koliko iziskuje takva jedna vrsta putovanja i odsustva, ali šta da kažem, nije lako. Jeste tim vi ljudima. U poslednje vreme imali pritvorenike? Da, išao sam u Niš, da. U Niš ste išli? Pa da, pa nema druge, uzmete dozvolu odavde, idete za Niš, ali izgubite po 3-4 sata. Pa dobro, to znači da su ti predmeti sele tamo i... Ne, predmeti su ovde. A, samo se na saslušanje. Ali se oni dovoze, znači, za svaku radnju, kad se saslušavaju, recimo, svedoci ili nešto, pritvorenik dolazi u Pirot i tu se angažuje, znači, ljudi koji ga prate, koji ga vraćaju. Sud se dovija, pa sada kažu, evo, ima, ne znam, u četvrtak će biti neko suđenje, ajde i mi da ubacimo nekoga. I to sve tako ide, preko štapa i kanapa. Da, a zbog čega ste išli u Niš onda? Pa, išao sam da posetim pritvorenike. Samo u posetu? Pa da. Razgovor? Pa da, razgovor. Kao njihov advokat? Pa da. Ima, znači,
izvestite o čemu se radi, eventualno ako se piše neka žalba ili nešto sa njima se obavi razgovor i tako, ali generalno to malte ne iziskuje ceo dan. Da se, da, dok se uzme dozvola, ode, tamo se sačeka, dok se uđe i tako.